Джу Капонову в акции. Окей. Десяток. Чекай, давай померим. Не сила, ти пази на угол, штаб. Ништо не уводи, така да... Sada je pravo vreme za jedan osmeh. I... Da, da, da. Hoće da ga vadim. Zakrčen je za donju vilicu jednim krakom. Vidiš? I sada da vidimo. Kuka! Kuka, da. Neee, jebi ga, to ćemo da izmontažiramo. Evo, slince da vidimo, da vidimo slince i da vidimo odmah, da, slince i na što ste vi tu upecali, pa ne znam, možda malo tupava, nemam pojma, ali slina. Ništa, idemo, nastavljamo dalje. Ja imam poljubac za gledalce.